emitovanja ovog televizijskog portreta koji smo videli, zahvalnošću programskog arhiva RTS-a i Bojane Andrić, Milan Vlajičić. Za mene je ova emisija bila veoma paradigmatična, zato što u najboljem smislu predstavlja ono veliko u malom, a ta fraza je nekako bila light motiv sve vreme dok smo Renata i ja razgovarali kroz nastajanje ove knjige. Imao sam veliku čast da me, nakon što je Renata dobila nagradu statuete Joakim Bujić, koju prati i monografija o dobitniku, tadašnji direktor Knjaževsko-srpskog teatra, ovde prisutni glumac Miloš Krstović, znajući za moja interesovanja i sa te pozorišne strane istoriografske, da me pozove i predloži mi da ja budem sagovornik Renati na radu na ovoj monografiji. Evo sada, posle mnogo vremena, knjiga je pred nama. Vremena je bilo mnogo, jer se, kako je Renata duhovito primetila, radilo o dvoje previše pristojnih ljudi. Ali je to vreme imalo i svoju težinu, jer smo mogli da u određenim odmacima vremenskim procenimo bolje šta treba da uđe u te korice. Nije bilo lako nagovoriti Renatu Umanski, ubediti je da njena umetnička priča i njen umetnički život zaslužuju da stanu korice jedne knjige. Shvatili smo u jednom trenutku da nam je Mihis pod navodnim znacima ukrao naslov autobiografije o drugima, jer sam uspeo, čini mi se, da je ubedim da je njen literarni dar i način kako ona o drugima, ne samo o glumcima, o mnogima koji su je pratili, odnosno koje je ona pratila kroz svoj život, da je to nešto stvarno dragoceno i posebno i da vredi da dođe u javnost. I to je bila neka tačka u kojoj smo se pronašli. Knjiga u sebi sadrži puno dokumenata, fotografija, eseja, kritika. A ono što čini mi se šlag na tortu i na što sam posebno ponosan da smo nekako uspeli da iznađemo, to su te specifične krpice koje podsećaju na glumačke anegdote, a opet nisu, liče malo i na neki haiku, a zapravo su male mudrosti koje mogu da budu jako korisne ne samo ljudima iz sveta pozorišta. Pa ću za početak zamoliti da Hana Selimović, naša koleginica glumica, pročita nekoliko krpica iz knjige. Vreme Stanislavskog. U Narodnom pozorištu radi se pokojnik. Dobila sam ulogu Ane, komad nisam pročitala. Idem na prvu probu, uzbuđena i radosna, režira moj profesor iz dramskog studija, dr. Hugo Klein. Vreme Stanislavskog je u jeku, reditelj opširno izlaže svoju koncepciju, samo tad se to zvalo nekako drugčije. O svim likovima drame govori opširno i došao je do moje uloge. Nosilac protiv radnje je Ana. Sigurna sam da je tako rekao. Ja presrećna u sebi. Mislim da je rekao jedini nosilac. Mora da je lepa uloga, pomislim. Prelazimo na čitanje komada. U drugom činu 3 do 4 puta mi se neko obraća sa Ana čašu vode i ja svaki put odgovaram molim. To Stanislavskom ne mogu da zaboravim. Slepi miš. Izvinite, molim vas. Pominjala sam kako se mnogo radilo u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu i kako nikome od glumaca nije padalo na pamet da dodeljenu ulogu vrati. Ugledni reditelj Jovan Putnik režirao je operetu Slepi miš. Dodeljena mi je uloga sestre Ide, primetna uloga. Za nevolju ona peva u kvartetu. Kad je postalo očigledno da ja to neću moći, a vreme proba poodmaklo, Putnik mi kaže: na proscenijumu samo otvaraju usta i bit će u redu. Izašla je kritika. Renata Umanski je bila bolja pevački nego glumačka. Razradila sam strategiju za takve kritike. Nekoliko dana ne izlazite i u kući operete sve prozore. Čuda se ne događaju. Hit predstava u Budimpešti, razvod na mađarski način, radit će se u Novom Sadu, radit će odličan reditelj, gost iz Mađarske. Sve pokušavamo, on da nas nekako animira, moj kolega, odličan glumac i ja, da mu ponudimo najviše što umemo. Pritiskamo sve dugmiće, neće. Bleda, dosadna, neduhovita. I dalje u kritici za mene. Renata Ulmanski je kao na modnoj pisti pronela dopadljive kostine. Opet sam oprala sve prozore. Pa i nešto lepo. Jednom sam i ja bila diva.
pošto je jednom dopustila sam sebi neskromnost da o tome i govorim. Telefonski poziv iz Zagreba, mladi reditelj Dejan Šorak mi nudi u televizijskoj drami glavnu ulogu. Partner je Šovagović. Ja se oduzela. Šta ću ja tamo, pored tako divnih njihovih glumaca, ali presrećna pristajem. Još samo jedno pitanje, kaže reditelj, da li izgledate kao u filmu Diližansa? Ja u sebi otkud znam. Za 20 dana ću otputovati u Zagreb, što sam se najela jabuka tih 20 dana. Na zagrebačkom aerodromu me dočekuje reditelj i sekretarica s buketom cveća. Po licima vidim da je sve u redu. Mi danas promovišemo ovu monografiju i slavimo jedan veličanstven, u svakom slučaju, život od 1933. godine i četvorogodišnje devojčice, koja na sceni Narodnog pozorišta u Sarajevu recituje Čikajovu Zmaja. Do 2016. godine, kada za sada poslednji glumački angažman ostvaruje pred mikrofonima Radio Beograda u Šekspirovom Richardu III. U režiji Igora Vuka Torbice. Zaista impresivan luk, jedno epohalno vreme. Renata Umanski, omiljena glumica svih generacija sa višedecenijskom uspešnom karijerom pozorišne, filmske i televizijske glumice. Pozorišne scene na kojima je igrala oplemenila je svojom umetničkom jedinstvenošću, bojeći dramske likove osobenim šarmom i toplinom. Svojim dugogodišnjim posvećenim glumačkim angažmanom i postignutim umetničkim rezultatima, Renata je dala izuzetan doprinos razvoju pozorišne umetnosti u Srbiji. Ovo je deo iz obrazloženja žirija za statuetu Joakim Vujić, koji je udelio Knjaževsko-srpski teatar. Miloše, izvoli. Hvala. Hvala, Marko. Najpre želim da se u ime našeg teatra zahvalim Muzeju pozorišne umetnosti na organizaciji ovog događaja i naravno vama, zato što ste u ovom broju večera sa nama. Reći ću nekoliko rečenica, neću dugo govoriti, reći ću, moram nekoliko rečenica da kažem o našem teatru i da ne zaboravim da takođe da vas u ime našeg direktora pozdravim i nažalost on je sprečen, ali pozdravio vas je sve i nadam se da će biti još nekih promocija gde će on prisustvovati. Ali reći ću nekoliko samo rečenica o našem teatru. Moram, prosto, eto, 15. februara 1835. godine je odigrana predstava Fernando Jarika, Joakima Vujića, oca srpskog pozorišta, i taj komad se negde smatra početkom organizovanog pozorišnog života u Srbiji. Od tog dana naš teatar je menio svoje formalno lice u ovom obliku kojem ga danas poznajemo. On postoji od 1944. godine, kada se u toj novoj državi, novo formiranoj državi, registruje kao Narodno pozorište u Kragujevcu. Od 65. godine, 1965. godine, do početka novog milenijuma, naš teatar nosi naziv Joakim Vujić, a od 2007. godine je vraćen delimični stari naziv Knjaževsko-srpski teatar. On se nekad zvao Knjaževsko-srpski teatar. Zato je, kažem, delimični stari naziv. Pored svoje osnovne delatnosti koje teatar ima, to su naravno igranje predstava, Međunarodni pozorišni festival Joakim Fest, revija, čast pozorišnog pisca Joakimovi dani i tako dalje. Teatar se bavi pripremom i štampom monografija posvećenih dobitnicima statuete Joakim Vujić. Zapravo monografija je pripadajući deo te nagrade. Priznanje je ustanovljeno od davne 1985. godine i ona se dodeljuje za umetnička dostignuća i izuzetan doprinos pojedinaca i organizacija razvoju pozorišne umetnosti u Republici Srbiji. Spisak dobitnika je impozantan, ja ću samo neke navesti za ovih 37-38 godina. Spisak impozantan, tu su Narodno pozorište u Beogradu, Sterino pozorište u Novom Sadu, Muzej pozorišne umetnosti Srbije u Beogradu, Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu, od ustanova, institucija, organizacija, kako god. Od pojedinaca tu su Ljuba Tadić, dobitnici Mija Aleksić, Mira Stupica, Miloš Žutić, Danilo Bata Stojković, Svetlana Bojković, Bora Todorović, Vlastimir Đuza Stojković, Milena Dravić, Renata Umanski.
Dakle, zaista jedan impozantan spisak. Iskoristio bih priliku, evo još samo dve rečenice ću reći imam potrebu da se zahvalim reditelju u ime našeg teatra Marku Misirači na izuzetnoj posvećenosti i jednom velikom pregnuću u radu na ovoj monografiji, zapravo neskromno rečeno, mada je Marko jako skroman čovek, da nije bilo njega ova knjiga, zaista nisam siguran da bi ugledala svetlost dana i ne bi izgledalo onako kako ona sada izgleda. I gospođi Renati Ulmanski na saradnji i na zaista jednom ogromnom strpljenju da ova knjiga vidi svetlost dana. Da, pa dobro, mislim. Eto, za kraj, razmišljajući o tome, gledajući knjigu i razmišljajući o tome šta reći, nešto, zaista sam, imam i tremu i osjećam se jako odgovorno i s jedne strane mi je čast što sam ovde i jako mi je drago da smo u velikom broju. Razmišljao sam šta reći, a da to nešto ne bude ni pretencijozno, ni da opet nešto moram da kažem. Ja ću, razmišljajući u knjizi o gospođi Renati, o njenom životu i o njenom stvaralaštvu, onoliko koliko ja znam, ja sam malo nju gledao u pozorištu, gledao sam Erlihovu stolicu, gledao sam dosta na TV-u, ali ja sam dosta mlađi i onako upoznajući njen rad preko Marka i vaših razgovora koje ste vodili, razmišljao sam šta reći i eto, ja ću reći jedne reči našeg velikog pesnika Momčila Nastasijevića, koje možda na eto, neki način, makar ja mislim, meni blizak, a pretpostavljam i vama, govore o Renati. Sad ću odložiti ove formalne. Koji mimo meru, pametujući, osiromašiste dušu, tuvite ovo, reč je kao piće, a vi nemate li njuha da vas ovo moje opije? Ja vas nisam ni gonio, ni molio da ga pijete. A ja, lagah li, onda i ovo što dišem, i srce što mi kuca, i utroba moja, sve je laž. Đavolski neki zametak. Prekrstiš, ono nestane. Hvala. Ova mučna potraga za identitetom izazvala je reakciju sličnu tektonskom poremećaju među publikom na mesu. To je autentično sarajevska priča o ljudima razbacanim po svijetu, dvojnog identiteta i tragičnih sudbina. Psihološki gledano, ova izvedba predstavljala je u teatarskom smislu prvu pravu katarzu za građane Sarajeva nakon tolikih godina postratnih trauma, bijede i razočaranja. Impresivan glumački ansambl u kojem su igrali Vlastimir Đuza Stojković, Svetozar Cvetković i Renata Ulmanski samo je pojačao radijaciju ove bolne priče, a sarajevska glumica Maja Izetbegović pridodala je beogradskim kolegama nešto od sarajevske neposrednosti i šarma obojenog tugom. Zapisao je Bojan Munin povodom sarajevske premijere, jedne od najznačajnijih predstava poslednjih četvrt veka na ovim prostorima, Erlihove stolice. Pre nego što zamolim Svetozara Cvetkovića da preuzme reč, samo moram da kažem i mislim da je to važno da se kaže naglas i da će u budućnosti biti još važnije. Period s kraja 90-ih i prve polovine ovog veka je period kad smo mi, moja generacija, dakle, studirala, ulazila polako u pozorišni život Beograda i ove zemlje. Nažalost, za mene je to, dakle, ovo je jedan vrlo subjektivan osjećaj, poslednji veliki, značajan period pozorišni kod nas, pogotovo period u kome su se Atelje 212, koji je tada vodio gospodin Cvetković, i Jugoslovensko dramsko, koje je vodio gospodin Cvejić, na najlepši mogući način takmičili u savremenosti izraza, u odabiru repertoara. Mi smo imali sreću da gledamo predstave kao što su Trg heroja u Renatinom prevodu, Skakavci u režiji Dejana Mijača, Proslava u Atelje 212 Ive Milošević, Erlihova stolica i tako dalje. Žao mi je što o tom vremenu govorim u prošlosti, ali mislim da je važno da o tome govorimo i da shvatimo da nam to treba da nam bude neka vrsta repera, taj period. Mira Trajlović je u
učinila nešto u tom nekadašnjem materijalu 212, što je bilo potpuno neuobičajeno. Zabranila je nešto. Zabranila je iznošenje cveća na scenu Grobica. Smatrala je da je to patetično. I verovatno danas mi osjećamo da je bila u pravu kad gledamo korpe i korpe cveća koje stižu pred premijere na neku drugu scenu. Ali nije mogla da zabrani nešto što je emocija i nešto što je dobri duh onoga ko vas čeka u garderobi i onoga koji oberučke prima nove članove ansambla u pozorištu Atelje 212. To je bilo tako od kad pamtim da sam ušao u to pozorište. Renata bi sedela u garderobi i neku do tada potpuno nepoznatu glumicu dočekala sa jednim cvetom, sa malom bombonjerom ili malim poklonom i rekla je dobrodošla u našu porodicu, dobrodošla u Atelje 212. Nema ni jedne glumice koja je došla poslednje u tu istu garderobu, u angažman Atelje u kojem se nije pohvalila tom emocijom koju je Renata prenela na nju i koja to zauvek sa sobom nije ponela, kao što i ja nosim, bez obzira što nisam dobio cvetu. Od Renate sam dobio mnogo više. Đuza Stojković i ja smo šetali jednom posle jedne premijere. Zapravo smo išli do mesta gde je bio parkiran auto, ne bili da vozio kući. I onda je posle 20 godina našeg poznanstva rekao, jebi Boga, tipa, koje si ti godište? I ja mu kažem koje sam godište, on mi kaže, pa mamicu, ti mogu otac da ti bude. Otac i majka Renata. To su moji roditelji u pozorištu. To su oni koji su uspostavili neki nivo. I taj nivo nije bitno da li je bio umetnički u pozorišnom smislu, ali je bio umetnički i moralni u jednom životnom smislu. To je bila lestvica tako visoko podignuta na koju ste morali strašno da patite. Zbog toga mi je drago što je Marko uopšte uspeo da napravi ovu knjigu. Jer poznajući Rantu ne znam kako je to. I kad mi je rekao da će da pravi pre 5-6 godina, da će pravi tu knjigu, ja sam rekao super. Nisam verovao da će Renata dopustiti da odustane od nečega što je njeno intimno ponašanje kroz život i ne mogu reći da se to se ne zove skromnost, to se zove nekako prikrivenost u ovom svetu koji je toliko agresivan i koji se toliko njoj suprotstavljao na način na koji je ona jedino mogla da ga odbije svojim pogledom na surovost i svojom tišinom kojom se branila od buke koja nas okružuje. Popodne sam danas listovao ovu knjigu i te tekstove, moram da kažem da je divno što upravo u jednom intervju koje je Felix Pašić imao sa Renatom i Đuzom, što je Marko našao mesta za taj intervju, jer on mnogo objašnjava o Renati, o odnosu sa Đuzom i o odnosu prema drugim ljudima i o odnosu prema pozorištu i svetu koje nas okružuje. Tu toliko ima dobrih tekstova da jednostavno ne znam kako Renata izlazi na kraj sa tim. Kako može da o sebi stekne neku sliku, a koju ona nema. Ja ne mogu Renati da... da pričam drugo nego što sam ovde napisao. I zato ću da vam pročitam jedan deo
koji je pre svega vezan za nešto što mi podrazumevamo. Dakle, šta je statistika? Ime Renata je žensko lično ime koje je najpopularnije u zemljama kakve su Italija, Španija, Poljska, Ukrajina i Litvanija, dok je ime na našem podneblju dosta retko. Žensko lično ime Renata je pretpostavlja se poreklom iz latinskog jezika, a od reči Reinare ili od imena Renatus u značenju ponovo se roditi, preporoditi se, oživeti, ili ona koja je krštena, kojoj su oprošteni svi gresi. U španskom jeziku ime Renata se smatra izvedenicom od muškog imena Reinat, koje je složeno od reči rei, u značenju kralj, i reči nato, kako smo je svi zvali i zovemo i dalje, u značenju rođen. Te ime ima značenje rođen za kralja ili rođen da vlada. Ime Renata ima značenje najčešće. Ona je preporođena, ona koja je krštena ili koja je bezgrešna, ona koja je rođena da bude kraljica, da upravlja, ona koja je rođena kao buduća velika osoba. Naša nesigurnost traži potvrdu za sigurnost. Naša tiha sujeta grli pohvale koje nam daju, a nagradama se suze radosnice vesele. Pa ipak, Renata je neko, kao niko, ko kaže, deco, nemojte meni tu nagradu, ima drugi koji su to zaslužili više od mene. I ne odbije, no iskreno saopšti svoje osjećanje, a onda izađemo na scenu i u trećem minutu predstave zazvoni telefon u drugom redu, neki tvrdi glas u našim glumačkim pauzama javi se, evo me, gledam neku predstavu. Stojimo, razočarano ćutimo, a Nata se, mada uzbuđena, mirno okrene ka levoj strani drugog reda u parteru, pa prozbori nevaspitano vlasniku telefona. Dajte mi završite, pa mi da nastavim. A pauza. Idemo iz početka, kaže Renata, još jedan pauza. Najzad u post skriptumu ovoga, što sam pisao 29. novembra 2019. napisao sam put Floride jedan mail. Draga naša Nato, malo je kilometara između nas u odnosu na svu ljubav ovoga sveta koju vam šaljemo. Vi ste za nas retkost koju ljubomorno čuvano, kamen na kome počiva moral koji se ne da srušiti, dostojanstvo iznad koga je samo nebo. Nebo koje je za nas, obične smrtnike, nedostižno. Volimo vas, CV and Company. 4. decembra dobio sam uzvratni mail. Mili moj cvele, znam da ćete naterati da nešto napišeš za knjigu o jednoj 90-godišnjoj glumici. Nadam se da neću doživjeti izlazak iz štampe. Ti kaži, već sam napisao, a ja ću prelepu čestitku koju ste mi ti i tvoja divna porodica poslali sačuvati. Volim vas dotično. Sećam se jednog sjajnog dela intervjua na Radio Beogradu koji je prosto toliko bio znakovit da smo ga i stavili na početak knjige za Radio Beograd od statuete Joakim Bulić. Nije pomenula Renata tom prilikom reč karijera, nego put, umetnički put. I svako od ljudi sveta pozorišta ima umetnički put, nečiji je kao avenija, i znamo ko su ti koji imaju put kao avenija, koji su veliki bez prepreke i koji su stalno išli napred, a nekima su putevi krivudavi, sa brojnim preprekama. I zato mislim da je važno, između ostalog, da je ova knjiga koja je i ljubavno pismo tim, onim drugim, onim koji su veliki u malom, da ona govori o njima, a Renata je jedan od njih, predstavnika.
Knjigu smo nazvali Njegovo veličanstvo slučaj, jer je slučaj mnogo toga odredio u njenom životu, a pesnici bi opet rekli da u reči slučaj koren luč, svetlo, tako da i slučaj verovatno nije samo ono što nam je prva asocijacija. Sada ćemo da damo reč gospođi Renati. Ja moram da ustanem. Ovo da počestim. Između mene i ove slike ovde, zajedničke su samo napred. I nad mojom kolevkom nadnele su se tri vile. Bio je kraj 929. godine. Bilo su malo već i umorne. Prva pogotovo. Šta sam? Opet ovoj treba dati talenat. Dali smo Miki Viktoroviću, Ljubi, Šalaj, Đuzi, Miri Banjac i Anđi Vesni čistoga dana. Sutradan Bori Todoroviću. Ho, Bogu, dosta. Pa dobro, ajde. Daću je malo. Druga vila je bila malo bolje raspoložena i kaže, a ja ću je dati zrnce soli. Vidjet ću, trebat ću je. A treća, ona je baš bila dobra volja. Treća je rekla, a ja ću je dati durašnost, stamenost. Biće mala, ali biće stamena. I da vidite, ja sam vrlo lepo koristila moje darove. Vrlo rano sam spoznala meru svoga dara i ja se nisam propinjala na prste. Ono što su drugi mislili da ja treba da radim, ja sam radila dobro, rado, požrtvovano, najbolje što sam umela. Imala sam uspeha, retko velikog uspeha i imala sam brojne neuspehe. Ali ja sam tim delom života bila vrlo zadovoljna. E sad, zrnce soli koristila sam jako često. Znate, bila sam nesigurna, sumnjičava, promišljala stvari. Nisam se zaletala i uvek stvari primala sa zrncem soli. E ovo treće, durašnost. Pa da nje nije bilo, ja ne bi večeras bila ovdje. Život se još nije završio, iako je prošao. To su reči Branka Miljkovića. Život se još nije završio, iako je prošao. To je strašna opasnost. Znači, ima još jedno malo parče. Ja se samo nadam da ću moći i taj deo da prođem kao čovjek. Htela bih nešto da kažem vezano za ovu knjigu. Ja sam se pomno, uporno trudila da jednu ličnost ne pomenem nikako. I uspela se. Danas ću da je pomenem. Ta ličnost je Renata
Tepavac. Renata Tepavac. Živela sam u lepoj, velikoj, ozbiljnoj zemlji. Okružena bliskima, za koje neko rekao da su bili isklesani od morala, inteligencije i hrabrosti. Bilo je časno, odgovorno živeti među takvim ljudima. Kada se moja zemlja rastočila, ja sam je ispratila, a datum nam je bio isti. Samo ona nije izdržala. Ali svejedno, ona je ostala moj mentalni prostor. I sad već nekoliko dana tražim neku bolju, lepšu, značajniju reč od one koju jako često upotrebljavaju, a to je zahvalnost. I pogledam kod Vojaklije piše priznanje da vam ne priznanje da vam je neko učinio nešto dobro i lepo. Znači, bolje reči nema. Upotrebit ću je sad i ja. Ja dugujem veliku zahvalnost ljudima za koje ja nisam znala da su tako moji tihi, a pouzdani prijatelji. Da su to u Kragujevcu, da su u Novom Sadu, da su, razume se, u Beogradu. Jednu ličnost ću izdvojiti. To je Marko Misirača. Marko Misirača je imao za sobom jednu zanimljivu, dobru biografiju o velikom Bori Todoroviću. Kad su mu ponudili da radi, da oformi knjigu o Renati Umanski, on je mislio, kad sam o tom šarmantnom, prijatnom, elokventnom, uspešnom Bori Todoroviću napravio knjigu, pa pobogu napravit će i o njoj. Naišao je na zatvorena vrata. Naišao je na jednu nesigurnu, gorku, povijenu, zatvorenu sagovornicu koja nije nudila ništa. Sve rečenice nedovršene, sve misli dovedene u sumnju. Samo jedno beskrajno strpljenje, tako puno čak nežnosti i pritom neverovatne preciznosti, neverovatnog traženja. Pa to je stvarno poduhvat. I njemu ću večeras polakomati. Sutra neće više čuti onaj glas, halo, ovde je Renata. Ali među vama je neko ko će i sutra, i preko sutra, i svaki dan čuti to, halo, ovde je Renata. To je moja sestra. Saputnik i saputnik. I ona je u stvari
Moje bolje ja. Poštovanje i zahvalnost dugujem vama večeras. Da ste imali vremena i zanimanja za, kako Sterija kaže, ovu personu.